profesionalizam. Gledao sam neku emisiju, Charlie Parker, ovaj saksofonista, najčuveniji saksofonista, umro sa 30, ne znam koliko godina, od heroina, mislim, užas. Ali je The Bird. Znači, i sad oni su išli, vozovima su putovali, tada segregacija rasna u Americi, ne može da uđe crni, beli, ono. I non stop su na turneji cele godine, 360 dana, mislim. Od 360 dana oni su 314 dana na turneji. Ne izlaze iz voza, non stop su u vozu, ceo ide orkestar. To je era ono Sfinga i ono. Ali su oni njega prokljuvili da je on najbolji, zaista jeste bio i ono. I sad on je solo, jel? Ovi su band cepa, a on je solo igrač. Sad je on toliko i narađen i umorni, mislim, ne izlazi iz voza, jebi. I priča deda, jedan koji sad ima, koji je živ, ima 80 godina, koji je sedeo pored njega u bendu od Dizzy Gillespie-a, recimo, ili ne znam, ja mislim da je Dizzy Gillespie. Kaže on, ja sam imao, meni je dao, šef orkestra mi je dao iglu. I ja sam imao iglu, jer to je sada koncert, i ono, i masa je dole, igra ono, i treba solo na saksofon. Ja iglom, Charlie-a, i on ustane motor i razvali, umeš? Ima da, i do, znaš, ko je, u kome je urođeno. Pa da. Ne, no, moraš to da imaš u sebi. Da. Ovo iglom, motor i drkne i ovaj ustane, probudi se i... Pa vidi, ja posle 360 dana godišnje na tome, pa vidi, on ne mora više da razmišlja, no što je mu to sve samo svira, on je na autopilotu. 100%. Kad smo već kod muzike, jedna od...